novi video i dobro večer. Odnosno nastavak današnji, kao Flandu. Tako je. Evo, vidjet ćete danas što smo danas svega za vas pripremili. Samo malo. Da dovedem, ima novu igračku. I vidjet ćete što smo mi danas lijepoga sve kupili u Kauflandu. Prvo, kao što vidite, jedne banane, mislim da su kilo, jer ih osjećam u ruci. I u ljubavi, kaj si to uzela, ja ti ne razumijem. Sljedeći file i samo malo, vidim šta je ovo, pa ću ti reći odmah šta je šta. Znači, ovo je pureći file, a ovo je pileći file. Evo ga, meso. Meso? Meso. Pošto je danas bila tekma, a mi ne želimo malo ga diskriminirati, i moja supruga je htjela pivicu, a ja sam mi dao zabranu radi maloga. Imane. Zato smo mi kupili... Da sladoleda dva od... Kao Flandovi Marko probamo, da. Evo ovako. Rekla je supruga da želi to prezentirati, pa ćemo to prezentirati. Da. Onda smo kupili... Šest krafni, to je mi je kupla akcija, mislim, bila nešto tako. Da, evo, šest krafni. To. Da, Ivane, dobit ćeš samo malo. Evo, prvo, Ivane, mir, ajde, smiri se. Onda smo mi bili kupili... jedan WC papir. Evo ga. WC papir. Još jedan WC papir. Tako je, samo da ja ovo... Da, ja se ljudi ispričavam. Da, ma. Da je ono nastavi. Oči, to se što malo. Ej, Ivane, bacit ćeš. Dobro, Ivane, budete tata dao. Znači, WC papir, evo da ga vidite. Harmony Premium. Da. Ivane, ajde smiri se. Da. Izdrži još malo, evo sad ću... Da, da, čas gotov. Kupili smo još jedan, nisi tako. Ma ne, nije staro papiru, neki staro tamo što je glavno. Čekaj, nije. Dobro. Sad ćemo kupiti. Ivane, ajde smiri se. Ivane, sad ćeš dobiti, ne može aparat prije nego što završi. Evo, kupili smo jedan smoki. Jedan veliki smoki. Ja prvi put ovako nešto u životu vidim. Dobro, Ivane. I još jedan veliki smoki. Još jedan veliki smoki. Dobro, da mu otvorim jedan smoki da pije. Da jede, da ga sjećam da bavim, da će nam vrištati u kadu. Nego ovo niš mogli napraviti, ajde. Vidim se, ajde Ivane, ješemo. Da, baš i ja učinom, ajde. Dobro. Ajde, to možeš, to ti se topi ustima. Kupili smo. Kruh. Kruh. Kupili smo još jedan veliki kruh. To smo kupili. Čekajte da ja baš nizim kakvu kadru po miru. Kupili smo dva mača. Kako su kratavci. Mislim, ne imaju biti. Hvala daj. Paprika, teko babura. Još jedne krasnice. I to je to. Vidjet ćete sliku sve kaj smo mi lijepo kupili, a do tada višer. Lijepo gram. Da. Share, like, i to je da vidite da ja jedem, ali s malim
kao što vidite, tako smo voljeli da mogu smijeti. No. A mogu? Ali ovo može gledati jer ima dva zubića, odnosno četiri zubića. I to je topilo, samo topilo u ustima, baš ono topi se. Da. Ali druga, ja sam mislila, to, to ne zviš. No. Eto, ljudi, dragi. Ne znam, da, toliko. A sutra nastavljamo opet sa makedonskom večer. Tako da. I novim odlaskom tamo. A mi se idemo. I tako je. Share, like i to je to. Okay.